Učesnica Elite Lady D rekla je da sumnja kako je Teodora Delica Nenadom Macanovićem bebicom samo zarad reality priče, pa joj je sve sasula u lice pred cimerima. Delićka je pokušala da ne reaguje na pojedine provokacije, ali je jasno stavila do znanja cimerki da nije iznenađena animozitetom koji se sad jasno vidi. Što se tiče Teodore, ja sam je zgutivila. Kada sam bila vođa, dala sam joj veliki budžet. Da li se ona fokusirala samo na Nenada ili joj se nisu moji postupci neki svidjeli, to sada nije važno. Ali smo se udaljile. Smatrala sam da je zbog realitija sa Nenadom. Naš odnos se sa Nenadom promenio u odnosu na početak. Smatram da mi je i dalje gotivna, sa tom nevinom facom me nekako kupi. Ali to je sve. Ne bih ulazila sa njom u neki dublji odnos, rekla je Lady D, pa se bebica nadovezao dok je Teodora samo ćutala i namigivala. Mislim da imaš nejasno mišljenje o Teodori, ona ne misli ništa loše o tebi, ali ti imaš nekako neki zid koji ne može lako da se spusti. To mi je sve u redu, ali molim te da nas više ne komentarišeš negativno, ako već ne želiš nikakav privatni prisni odnos. Lady D je potom bebici opet obrusila. Nenade, ti si od početka bio iritantan i arogantan. Komentarisala sam da si ufuran. Vremenom si mi pokazao da sam se zeznula, pokazao si mi da si jako dobar, pričam o odnosu prema meni. Provokacije mi se ne sviđaju od osoba koje krenu i ne znaju da stanu. Uvek mi se nađeš pri ruci. Provedemo više vremena u kući pa tu i tamo prozborimo par reči. Nisam gledala prethodnu sezonu, naš odnos je za srednji budžet, mislim da si iskren u odnosu sa Teodorom i to je sve. Nema potrebe da se ljutimo jedni na druge i da nešto prebacujemo sad, rekla je ona na kraju.